Pozdrav James i James ovdje, igramo Resident Evil, šta mi drugo znamo da igramo. I stigli smo do pećine beše. I šta imamo da odložimo po defaultu neke uve to radimo. Inkribon glupi stavljamo tu. Šta nam treba nešto da smo nešto odložili što nam bilo trebalo. Za sad ništa, sad smo full. A što se tiče munici, nismo. Tu smo slabši. Tu smo od slabih. Idemo dalje. Znači, gdje treba da idemo? Pitanje je samo pravo. Zmije. Zmije? Mi smo odašli, odašli ili? Ja znam kako beš. Mi mapu nemamo. Ali imaš kao gdje si išao. Nema. Da, imam kod sam išao. Tačno, znači na ta vrata prava. E, da nije bilo ovdje nečega, ovdje desno. Što je svetlo? Pa, maybe. Maybe... vjerovatno nije bilo ničega. Sad, da li ići ovdje lift. Na lift? Ali vjerovatno nećemo ići još tu na lift. Šta ima ovdje? Ovdje tu desno. Zavci, nema ništa. Ovo, još jedna rak koji će da se aktivira kad ga ja budem pipnuo. I to dupetom. E sad, treba iskontrolisati mapu. O, mapa, vidimo mapu, vidimo. Tu, lijevo, brzo, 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 dobar. Biži. Pusti. Biži. Nisi napravio hole in the wall. E, ovdje se okreći nešto. Aha. Aha, vidim, vidim i šta. Uze. Znači, tu se vratno negdje može proći. Mm-hmm. Pa evo tu desno. Da li je to desno ili možda lijevo? Oh. Ne vrtiš mapicu? Idi prvo po mapicu. Znači tu nema ić, ili? Ne, znači lijevo. Idemo prvo po mapicu, naravno. It's a map of underground. Ovo je underground. Nije... Pođine. Pođi ima nečega? Underground mafija to. O, disketa. Emo disk, imamo dva. A možda je to prešlo sa mašine na komp, pa možeš da se čuvaš negdje ako nađeš komp isto. Pa... ne. Ne znam zašto bi se trebalo lupi diskovi. Pa imamo dva. A se se plaći da ćemo nađi još koji. Ako ima dva, on je već na pola puta sigurno. Šta bi na pola puta, bro čovječe? E, tu levo se može ići sigurno. Može i tu boki. Ali da si malo brža, bila bi spora. Tu lijevo. Da, da. E, čekaj da imamo mapu. Mapu, sad imamo mapu. Znači, a ne imamo i lift s druge strane, znaš. Dobro, tu smo otkrili prostoriju. Što je to courtyard? Pa, courtyard basement, nema pojma. A treba u jedan, gleda, underground. Šta se ovdje peše? Trebaš ga na neki switch staviti. Pa verovatno. Na onaj. A ovo je hexagonal hole. Dobro da nije ona što treba četiri. Aha. Jo, vadi ga, vadi. Aha. U kapiru. U kapiru. Gledaj sad. Trebam gurnuti statu djevolka. Evo djevolko je lora. Polo djevolko je. I staviti ga tu. Da bi ga odgurnuo zido, pošto on ne može da vuče. Čevarno ništa. Gle, samo da gure. Da gure. Veći šanak odgur od zida. I ti ga vuče. I ja sam vratim zid. Nazad. Pa ga i ti guraš. I sad smo u mogućnosti da guramo. I sada ćemo to gurati na ovaj switch, ako je to switch uopšte, a verujem da jeste. Tu. I dobili smo... Dobili smo neki tuki. A te tuki je Doombug 2! A Doombug 2, čovar. A pogledaj unutra. A šta imamo? A u nekom vajn, ne? U Doombug 2 imamo... Medal. Wolf medal. Znači imamo orla, imamo vuka, to smo kompletirali.
Gde to treba da stavljamo, nemamo pojma. I sad idemo na lift. Ili? Na lift. Jer tu smo sve obišli. U, neki glitch je bio zmijski. A ta lift je... Ne tu. Ovdje. Tu. Ovdje. A tamo smo mislili da je mapa pa lijevo. Nema da manjiče. Tamo sam uzeo emo disk. Malo osvijeti drugo da kinjam. Da kuća. Bilje. Gde se ono ulazi u štalo? Bilje ne mogu uzet. Ovo je kao neka vrsta polu fontane. Da kaže. Picture of an egle. Koji nemamo. A picture of an eagle is carved in a round hole. Znači mi tu trebamo da stavimo očigledno... Već jedno tamo gde je vuk. Vuka i orla. I još jedno. Sada ima tri ta kurca. Ma ne bre. Ma naj. Tu ništa. Ništa, stavljamo... Vurka. Wolfa. Sve. Eto, stavili smo ufa, idemo po igla. A prvo ćemo uzeti jednu bilju. Uzim bilju. I izliječiti se. I izliječiti se. Na, uze. I sad smo totalni fajn. Imamo što kažu ova vrata ovdje. It's worried and doesn't know end of kurca. Sa varnicom. Znači da se moramo vraćati. Treba ti čekić varnica. Treba mi medaljon orla. A to je, nadam se, a da, pa to je blizu, blizu. Samo treba zmijski izbjeći zmije. Kako će ih izbjeći zmijski? Zmija. Koga zmije? E, čekaj, gdje idemo od nečega? E, one su isto poisonous. Da, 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 da. Kovre. A ja ih pustim baš i ne bih. O-o. Samo ćemo uzeti... medaljon. Ima tu plave bilje, stavljaj ja ćeš ako te malo... Stavit ćemo glupi kacik. Disk. Da, da imamo bilje, ovaj. Stavit ćemo glupi disk. I uzet ćemo... Eagle medal. I da li možemo uzeti još nešto? Nešto. U svaki slučaj... Ništa više, a? I čič. Dobro. Idemo dalje še. Šta li će fontana dati? Pa, vjerovatno će i sušiti vodu. Pošto... Lone skračuje iz mi. U ovoj igrici... Non stop. Nema vode, ima vode. Sušimo neku vodu. Dižemo brane, spuštamo brane. Kao dobro. Sušimo fontanu do pune fontanu. Pa neko je to mora. Ali zašto vas mi... O ovoj igrici. I zašto pričamo gluposti? E tu baš ide. Tu. Evo ti ga kurac. I to je zara biti... A da, animacija zmijska. Otvara se nešto. Otvara se ulaz. Ulez. Idemo ulez. Priponeti jednu bilju za svaki slučaj. O da. Jer smo tanči malo sa... Sa svime. Senior Hero, boga mi, i sa mecima. Sa pusom. Sa pusom. Sa pusom. Uuu, to mu je automatski ulazi. O, vidi ti to. S padrum u padrum i zadrljam boga. Uj, mi stabre čoveče, vidi ti. Ovo je to. Možeš tu se krećiš? Ne bi da se na njenom mestu, ne. Ne, samo je ukopana u mestu. Ne dozvoljava da je kontrolišem. Ni ovako čak. E sad... A ja sam uzeo mapu glupog podruma tamo... Kad smo izašli bukvalo iz njega. A ovo je kao neka vrsta... E, to je ono gde... Ajde. Tajtlila. Znači, ono jako je Master of Lockpick, ne može otvoriti. There's a plate on the right hand side. Aha, dobro. Znači, da ćemo ići doli. Da li ćemo doli? Naravno, naravno, ići ćemo. To,
Zvero i Vladi. Au, kovčeg. Šta si mi dao? Pa da. Nek da. To neki novi kovčeg, ne? Da, nije to, ne, to neki drugi kovčeg. Gospoda! Pa što ti mi pustiti? Pa ja ću da se vratim onda u... Bu... Misli ti dođem? Ne tako. Ma da, ja ću. Kurva jedna obična. Evo si tu bilje stagatiš. O, bilje, bilje. Bravo za bilje. U, što ima ođe? Stočić koji ja vratim ovo. Disketa. Jebena MU disketa. Šta je ovo? Telefon. Ništa više, nije interaktivno, vič. E, pa ti si ga presvirao, mogu ti reći. I zato ćeš popušiti od kurčeva. I izlečit ću se. Jebite se, jebote, nemamo više shotgun shells. Pa znam. Vič. O, elektronski zaključan. A ovo će me elektronski pojesti. Mamu ti jebem. Mrš. Kako je? Doli trebaš. To od kurvi, kurva. A hoće se prvo zalečiti? A neću. Ma hoću. Da bih uzeo ovo bilje ovdje, da ne čami ovo da čekajući. He, on smrdan, došao već do mene. A šta on misli? Već smaći ovim. Aj sad. Dakle, tu sigurno prejebao. Da li sam gubio? I jasno. Uparam pačet. Idemo doli, samo doli. Po limenim metalnim stepenicama. Tik, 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 tik. Gulači! Zombi gulači, mogu ući ovdje. Mogu. A što radi? Kao zombi gulači. Kao zombi, kao puževi gulači. Ovo su zombi gulači. Jedna mapa bi bila odlična. Što kaže ovdje? Ništa. Što kaže ovdje? Može se ući. Svašta. O, počeli smo da lutamo. Od pomrači. There is a switch. Oćem. I šta kaže ovdje sad? Pavili smo. Bilja. Šta je ovo gledalo? Znakovi. Znakovi, znakovi. Šta kažeš? Something is written on the picture. Miser. Ovo su Adam i Eva. Gde je zmija? Adam, to su one zmije koje su padale. Jedna zmija. Da li mogu gurnuti? Ali da li s koje strane? Mislim da pametim gurnuti s ove strane. Ja se nadam. O, pa da, evo ga switch. Koji kaže, there is a switch. Šta? Ja radim, bre, ovdje, bre, čovječ. Ček, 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 ček. Plavo si, ja. Ček, ček, ček. Ultra ljubiča se sam uključio. Sad nas sliku treba vidjeti. Research is letter. Edirovis, udri. Draga Ada. Neću Ada. Ada i Eva. Teško da vada. Ali čitaj oni sad. Znači, neko je pisao Adi, koja je već inficirana. Čekaj, bila to nije ona Ada koja je u... koja se bije sa gospodinom Leonom? Nije Ada, ona je... Kako nije Ada? Ada Wong. Ada, you're not infected, ne kao bi ne bi bi. I da vam biti. Amy je ova. Ne, ne znam. Treba ovo zapisati, momak. John. Johan. Trebamo ovo zapisati. Šta da zapišemo? Mak... Kao... M... Ne, u stvari kao... M, ali imaš dve crte, ne, kao dve zastave. Ne, kao mašna, kao leptir mašna produžena za dole. Da, pa riba. A ovo je kao ribica, pa kec, a ovo je pa keps, no, mačke, a ovo je malo, dobro. Zabavati smo. Odlično. Johan. Johan Ade. Možda kaže, ođe. Tri, aple, lumen. A šta je u stvari... Aha, aha, aha. I u stvari moramo da vidimo oni simboli da su bili, vidiš, šta je M, on je M tamo, znači dva zadnja su M, riba je
ovde skroz dole desno, isto prnje i leptir mašna, i što je još bilo, prevrnut kec. Da, prevrnut kec. A on je drugi. Znači, da, dobro, i sad treba uključiti ultraljubičasto i videti šta je na tim mestima, znači, ono je E, ono je L, ono je O i M. Elmen. S obzirom da je prvo bilo ono sa leptir mašnom, pa O, L, mole. Veruj ili ne, mole. Je šifra. Prosto. Mole. Da, zato što je prvo bilo krtit. Leptir mašna. A to je treće na vumen. Pored je bilo O, to je bilo riba. A gde je to pisano? Nemam pojma. Čudim što ima već. Možda i grešim, ali mislim da je to, to u pitanju. U, evo nečega. Nema di. Nema di. Ništa. Ako nema di. Onda ima ki. Onda jebi ga. Idemo ovud. Idemo ovud. Da li je odlučeno? Ne, elektronski zašepljeno, a ovo isto. Pomoć elektrona. You don't have the passcode, jebi se. Kako nemamo, molim? Pa, verovatno nije za to. Ništa, tu više ništa ne možemo učiniti. Da li ići pravo ili ići desno? Pojma je ništa. Da li ići ovde? Smrdljivko nad smrdljivcima! Jebote što... Ovo su vole vidim. Jebote. Čekaj da vidim. Ovako. Čim smo tu bili. Ajmo ne, prvo na vrata pored. Koje su... Ovo. Oh, let's get from inside. Zaključno iznutra. Znači ta, power room. Door is tightly locked. Dokur se. Treća vrata koju ne možemo otključiti, šta kažu ova? A, ta već se može. Da, već može. Iz miski se. Što lagio? Was is das? Što sam lagio? Uuu, hemikalije, hemikalije. Su vrati? Nisu. Ništa specijal, šta je ovo? I ništa specijal. Ništa specijalno, što je ovo na zemlji, što ne možemo uzeti. Ne možemo uzeti kako god okreneš, neki cartridge, ali moći uzemo, ako ja budem iskoristio ovu bilju, i uzeti ovo. Šta li je to? You take the slides. A ovo su bre, kao neki slides, slideshow. Kao neki... Projektor. Šta kaže, ovdje... Eto ga kompjutor. Kompjutor. Ne možeš na njega ništa ubaciti disketu. Kompjutera, mi imamo 3 diskete. This computer is used to open the electronic locks. Aha, znači sada vrata mogu biti otključena putem ovog kompjutera. Ajde, uključimo. Windows 1300 zibre. Ajde, ovo je umbrella. Umbrella. Šta oni rade, sinovci? Šta sad? Mole. Login. Pa mole. Ode. O, ili? Da se možete. More. More. U životu. Išli da provamo Johan. Johan. A to da bude Eda. Eda. Ili? Nikad u životu. A nije, to nije tako prosto. Nije tako prosto. E, sine. Da uključiti malo ovo. Nisam prosto. Evo, sad sam očišao B2, ja nemam pojma da je B2. Dobro. Ooooo. Pa, e, to je mole. Mole.
Jennifer je molio u pitanju. Ili si me prebao? Verified. Moksi. B2, unlockhead. Ajmo B3 da unlockhead. To je to, moj. Mi smo završili sa odlučavanjem. E, moji sinovci, hakovali smo vas ovako na keca. Nema, brale, to su kure stare. Ali ovde stavljamo, ovaj glupi film. Ništa specijalno. Ništa, oni su... Kaj si tu gori? Ovim elektronskim cigarama, tačno... Koji metali ceo sve? Čudo pravi. A ovde u Srbiji ima da otvore sedište zbog jeftine radne snage. I onda tu kreću manipulacije razne. A mi kao iskusni upadamo. Osmijemo bravo tim star. Šta bre? Sam otključan. Štede govno. Ali mora se vratiti nazad s jatručom. A da, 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 da. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tačno je tu. Ovde levo smo bili, tu su i bavene vrate, tu smo bili, znači idemo pravo sad. E, to bi trebalo da otključam. I ovo isto. I to isto tu. Da, da. More. More. Evo lepo, skoda more tu i... A ja ih pucam bazukom kao debilčina, vidiš tak ih ima. A stvarno sam slijepac. Treba sam da uzmem štoljke lepo i u kurec. Ili znači da ih dođem. Faks. General Manager of Sanitation Division od specijalnog komiteta z... šta bre? Od izastra rekom specijalnog komiteta od izastra rekom specijalnog komiteta ima zbiti stroj da su ne... Andesko. Ovo je strogo povedio. Dobro. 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 Mi to sve znamo već. Šta, koji je vaš plan? Pokvareni. Da ljudi puše vaše cigare. Ja bojim kribo, majke. Sam došao ovde zbog im kribo, ne onda jebi. Pa ću mene da pojem! Smrljivko. A beži bre! It's a passcode output machine. If I had a... Pa imaš mo? Pa imamo. Evo ga. Genesis, Sega. 2016. I swear by myself. Because you have done this and have now with her your son, your only son. Genesis. Dobro. Šta god to nama trebalo u životu. Aha, to mora najdemo više komati. Dođem kao zmija do kurca. 1998. Da luzimo im kribu, no? Ma jel kino, dva ovo sam. A ja sam kriticione. Pa da, ja sam kriticione. Komisijon. Kritičan sam. U svakom pogledu. Ajmo vam. Kod more. A tu ako kažem? Pes koji plena. Koji pes koji? Ovo su dan da moraš tri da nađeš. Viš? Auuu, brate. Ajde da vidimo da li moj disk ne stose. Pa jeste. Treba naći još tu mašine, ali mene nešto buni. Gde ja treba da idem, brate? Koja vrata? Laboratorija B3. Znači, aha, evo jedna vrata da nismo išli uopšte. To je... Ma, išli smo tamo. Mene neko prca, bre! Nisam vrata. Kude ići? Pravo. A tu gore na stepenice. Ma, to dakle sam odošao. Da si lud. Nemoj biti lud. Pa nešto je bilo zaključeno elektronički, još pot sigurno. Ovdje bre su bila neka vrata, evo ti. Ja mislim. Sad sam tu. Ne, tu nisu bila vrata. Ovdje su bila vrata. U koje nismo... Ni zašli. Ni zašli. Bravo. Doje ga. Paket, paket. Trika moj, dragi, koji će mene da pocijepa, ja sam sad danžer, ja moram uzeti first aid spray i da me pocijepa drugi prika, i da me pocijepa treći prika. Ula se, on neće
I ja tu više nemam što tražiti. A, možda su samo vrata gori otvorili. Pa ja pričam. A šta ti pričam, nisi bio uopšte... I stepenice, ne stepenice ti neki. Jer basement 2 je otključan i basement 3. E, čekaj, on ima mašina za M.O. disk. Ne, ovo je bre, fiksni. Ovo je jebeni fiksni. Prik. Ništa, šta ću se ja sad ovdje uraditi? To nismo bili. Kako nismo bili? Tu smo došli, da. Tu smo došli. Da, a sad ću uraditi sljedeće, ja ću uzeti pucu. Štorpi, da. Uzet ću pucu. I on mi sad sluče na drugi i, modisk. Ali znam, oj, ovo mi ne treba više. Ali mi treba... Te su bre meci bre za štorpi. Pa nemam. O kako nemam bre, da me kažeš. Nemam za štorpi nijedan metak. Ič. Imaš 15 u njemu. Pa to mi onda ne vreši kurcu, ni malo. Imaš tamo negdje šanžer. Ma jebite se, ništa da ću da uzmem tu kombinaciju. Sad ću shotgun. Neka, idem ovako, za sad. S tim što ću morati bazuku. I morat ću da... Prekombinaš. I juda nemamo uopšte, bre, za Starpin 1. Šaržer rezerv. Pa nisam nadao da će ovdje zombi volaći da bude. Ej bre, nemoj da karaš, bre, momak. There's a plate. Right hand side, što je to? Ma bre, čoveče, gdje treba da idemo? A gdje je taj plate? Ma, na vratima, bre. Smo se zagrebili, a? Izgleda da smo blaži oblik bili. Blaži? Daj Bože, daj blaži. Sad ću opet mapu provjeriti. On je otišao neka vrati na B2. Evo B2. Jeste. Koja kuća vrata su na B2 otišao? Pa ta. Tu le. A, s tim što smo bili tu. Ja mislim. Nismo bili tu. Mi tu ja ići nismo. Ja naći da zamo disk. Ovo je security system. Za ment level 1, helikopteri aporte. Sekutive se na government. Oficijal su oni helikopteri aporte. Dobro, pa sad? Znači ovdje ima... Elevator, stop duži nema čas. Dobro, suštini ovdje ima... Da se oni setili. Sad. Jebe security system, mi smo sve to provalili. A ovo je zemlo disk, a? Da. Da, ne, to je interkom si, ne. A ovo je neka... Matiš? A film ili fizik si imao? Pa kad si prosta. Ne znaš fiziku. A ovdje? Gdje za panel bili open. Naravno. A što da ne? A što da ne? I šta nam je dao tu? Što imamo ovdje? Aha, projektor. Pa ćemo staviti... Slideshow, umbrella, evo weapon motive, ej, pa evo weapon, a ne piše elektronske cigare. Ne, pa nisu se tad još iz nas izjasnili. Uuu, evo ga. Kerberus se zove kucka. Evo je Aikula, Shark, Neptun. Pa nije nije. Hunter je, ne, Frogac. A Frogac? Frogac? Frogac, mamu mu jedan. Tu je lepši. Tyrant. Ja da nismo vidjeli. On je najjači, a? On je najluđi od svih. U, evo su gospode, evo ga vesko. Evo ga vesko, skroz jasno, evo te. Eto, vidjeli smo se lepe sličice. Pa dobro. Šta je to? Eto, vidi, lap key. Lap key za neko od onih prostorija dobro. Za lap. Ajde, znam da je za leb, brate, ali koji je leb? Imam mnogo leba, imaju dosta ovdje zove golače, evo te. Koji će sad me pokokaju, jedan sledi, jedan napred. Ima kombo da mi napred, samo tako. Kao zmija. Kao zmija. Ajde sad, levo desno. Evo ti ga, duje ga. Samo ovako. Bum. To je oči.
nisi me video, ja ću se samo prišunjati pored tebe i jebat ću te ružno. Ma jebi se, bre, nisam nijednog zombija skinio. Dođe sam. Heavy sex. Ala kurcu. I možda basiš. Jozis, mršu kurac. Kaucion već. Jedan ugri su zombija kolači i kaucion. On možda su malo tvrdi zubi. A možda... Šta kaže ovo? Ič. Smrljivko, neću da te pusam. Bože, bože, nemamo merke ni za šta. Daj šargan umar. Pičice, evo da. Prizvao, prizvao. You take the shells, yes. Naravno, iskombine odmah da ne zuzim. Odmah. I odmah uzeti. A ovog sranja se sećam. To je neki ses. Ovo isto moram gurati na ventile. Jer ako ne guram na ventile... Kako ćeš ovaj gurati? Pa, možda sam se pa prastao, ovaj ću gurnuti ovamo. Ne, poison gas is escaping, ja sam se jebao. Ne, beži glupa Jill, beži glupa Jill u kuras. Da si sad utruvan. Ne, bože da nisam. Pa nisam znao da će da se to da se da... Ih, ja, danžerios. Utruvan si bio. Danžerios, danžerios, znači ja ne smijem proći preko switcha uopšte. Koliko igramo mi u red dugo? To je to. Čekaj, kako iskombinovati ovo? Aha, znam. Znači prvo gurnuti ovoga. Nikako preko switcha. Nikako. Ću samo ga tu začepiti pomalo. Ovaj začepiti. Gurnuti ovamo. Dobro. Nećemo gurnuti. Ma jebeš gidem na riziku. I odmah se penjem gore. Nemoj da vrištiš. Penji se. Penji se. Penji se, ulazi. Da, da, da. Evo vam ga boban. Ali tu još ima gasa. Ima? Šta je ovo? Danžerios. To je danžer. Ja sam danžerios, ja ću da umrem, a? Danžer. A neće da mi da... I on na kete. Ne, nikakvu energiju, a? O, ja sam poginuo upravo sad, a? Danžer, danžer, danžer. Bože, znači ima logike, znači gas je prošao kroz ventilaciju u cijelu. Ko se tome nadao? Jednostavno. Ne znam šta se da dela. Jebote, mi opet moramo da igramo iz početka. Ništa, uključujemo se, stignemo od onde. Evo nas ponovo ovde i morali smo da gulimo mnogo. Mnogo pištolje, banana i krompira. Znači ipak moramo zatvoriti ventile, da, jebene ventile. Ja sam mislio tako i sad taj box stajiš tu. Koji box? I ali dan da imaš taj, već kada bližiš. Moram malo da isteče poiz. Misliš? Pa to je jedino logično. Ne, znam kako. Znam kako, ću. Ćemo malo gurnuti odavdi. Ćemo malo ovako. Ide gori, gori. Dobar. O, ne može se odavde gurnut. Može, može. Zaprepastio sam se. To je začepljani. Mi. Javi se. Za svaki slučaj još malo da ti gurne, to što si kurva. Nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Ajde guri to. Šta sad ja gasi skoro? Od gasa malo. E pa nema od gasa. Uđi bre. Ja će da ubiješ kurac. Ja će da ubiješ kurac. Ovo su neki leševi. Mrtvar, mrtvarčica. O, eto ga, emo disk. Emo disk. Znači, emo disk uze. Šta kaže? Skod numero 2. Sega Genesis.
Ko piše, bre? A čem misli? Vesko glupi. I šta, da li smo duzamo to i šta? Ima... Sad se zaključeno na vrata što su bile zaključene iznutra. Da, da, to su ta vrata. A smo propustili ovdje još neka vrata? Ili? Pa ne znam. Da, ali mi sad idemo levo. Tu, odmah. I spravo sam. Jer smo ne završili. E, tu jedan prika ima, da? Ajde, prika. Ajde da ti smakni glavicu. Ružno. Neko na veliko rata, niko nisam ni tad vidio. Ali smaćat ću priku. Uvijek. Bravo. Sve im što ima ovdje. Svašta. Ljubatorija, ništa. Idemo na ta vrata. Ako mi da, ajde da će. Ovo je toka pičica. Da li to čujem muzikicu za save? Pravo je vreme. Pravo je vreme bilo uzeti. Bazookario Runes Flame. Šta je ovo? Inči. O, hvala ti ga. Imaš nečega? Bilje, hvala ti ga, uzet ćemo svi, je. Sam je to žuti fajn, nis. Da, ti si pravi fajn. Ja sam oni u fullu fajn. To je to. To je to što se mi dali. To je toks. Dobro, ništa, ovdje ćemo pisati. Mogu ti reći da smo blizu kraja. Blizu? Mhm. Blizu. Ajmo, Jill. 0-7. Kusaj. 0-7. Laboratory Battery. I to bi bilo to za ovu epizodu Resident Evil-a. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav. Pozdrav. Zašto? Zato što je ovdje se igrom, jako blizu, baš ovdje levo. A tu je bio jak frogac, koga smo smakli. Sad ću vam dva metka, tri eventualno. Frogac! Odbi! Odbi kad kažem. Frog se komata dva! Dobro šta. A nemoj to da mi radi, Angelo. Da je džil da ni radiš.